ljudi su sa nestrpljenjem očekivali da vide kakva je situacija, pre svega kada je vazduh ili udisanje eventualno amonijaka u pitanju. Što se tiče vode, što je naš deo posla, naravno mogu da kažem onako kako smo i očekivali, vode u gradu u Pirotu je potpuno bezbedna za upotrebu, nema prisustva amonijaka. Zavod za javno zdravlje uradio analizu i potvrdio te naše pretpostavke, tako da što se tiče grada, apsolutno je sve u redu i okolnih sela. Jedini problem gde smo mi možda strahovali je selo Staničenje, ali po uzorcima koje je Zavod za javno zdravlje uradio i tamo nema prisustva amonijaka. Ali svakako ćemo pojačano pratiti to selo i vodosnabdevanje u tom selu, jer je jako blizu događaja koji se tamo desio. Tako da ćemo se danas u 15 časova dogovoriti oko novog pristupa saopštenja kada je u pitanju Staničenje. Znači, ljudi ne treba ni tamo da se plaše, nema prisustva amonijaka, ali ćemo biti oprezni i pratit ćemo verovatno još par dana tamo kakav je kvalitet vode. Mi smo preventivno izdali još sinoć saopštenje da tamo vodu ne koriste za piće, kažem preventivno, evo kao što vidite i tamo je u redu kvalitet vode i danas smo i cisternu postavili za svaki slučaj u tom selu. Znači, samo da budemo jasni, sve ovo što pričamo odnosi se na selo Staničenje, što se tiče grada Pirota sve u redu. Mi ne koristimo otvorene zahvate tipa reka ili jezero, voda se koristi iz izvorišta, apsolutno je ispravna i bezbedna, sve naše kaptaže su zatvorene, zatvorenog tipa, tako da je veoma mala šansa da se incidenti tog tipa da utiču na kvalitet vode. Kažem, uvek moramo da budemo oprezni, ali šanse su minimalne da se na taj način dođe do zagađenja vode. Evo, kao što smo i rekli, apsolutno smo bili u pravu, voda je u redu.